меѓу времену, тоа не мало ветер, и враќа талас за Пирот. Овде е било чисто, кога сам погледал, овде су били удеси, можда преко 20 саут. А људи су били унутра или? Људи једни зашли наполје, али стигли су ови ватрогасци на брзину нош и хитна. И то што е било превежено за болницу, али не могу... А како се прво била хитна? Да ли су ишли горе? Из Ниша идеше из Паланке, кад ми одосмо за Паланке. Из овог правца и оде по аутопут дојоше 2-3 хитни ватрогасци, једни су се одно склонили, знаш, били су ушили. И они се вратише, после стигоше доста екипе. Значи, Турчин је завршио кад је пао? Да, у првом моменту кад је први талас ударио амонијак. Јер он је, значи, примио то тровање, гушење и валјда је тражио спас. А међутим, он је паркиран до само пешачке стазе. И како се је валјда нагнуо на оградо, он је пао доле. Сад не могу да предпоставим дали је то ни шао или до пруга, али чујем како... Не, не, ја сам га нашо, лежао је овако према ову страну. Ja sam, kako je mogo ono dozgo da padne, pa da se okrene na ovu stranu. On se okrenuo prema nadvožnjaku. Na ovamo. Aha. I pa, vjerovatno je, se pomero tražio je pomoć. Ili je ustao pa je pokušao... Pokušao je nešto da uradi, razumiješ. Međutim, od one magle se ništa ne vidi. I opet dolazi drugi talas. Drugi talas je, evo, dolaze ovi iz kriznog štaba, me zovu ovde, ajde da se selite. Varedna situacija, ja rekao, neću da idem, hoću ovde da pomognem ovde ljudima šta treba. Međutim, bilo je strašno. I dok je bila magla? Magla, mogu da ti kažem, bila dugo vreme. Dugo vreme, možda jedno 4-5 sati, posle već malo je, kako pirka vetar, vata ovu stranu brdo. Ovde je malo čistije bilo, ali s vreme na vreme opet dolazi kako je curila. Kako done vetar, tako ide. E, da. I posle dobio sam poziv da su se prevrnule 4 cisterne. 22 valjda cisterne su bile. 21. Ne znam, ja sam posle brojao da razumeš, ali nisam znao da su cisterne. I javljaju mi da su se izvrnule 4 cisterne, ja sam otišao i pogledao sam. Znači, svaki dan sam ih posmatrao dozgo od brda što rade. Dobro. Ovo nema nigde, ja evo i Vesiću sam rekao uopšte. A jeste zvali da te... Zvali su me sutra, dan sam bio kod gradonačelnika, na razgovor. I Spink me zvao, taj Đedović neki. Me pozvao, dakle... Odakle? Iz Beograda, Spink. Đedović je ministarka neka tamo... Ne, novinar je ovaj. A, da. Bio je sa ekipom ovo iz Spinka, znaš, i su tu bili sad i prva, RTS, to ti Al Jazeera, kako ih zovu, iz Bosne. Tu su bili? Da, ne. Tamo ispred opštine i iz Republiku Srpskova je jedan i ne znam kako već. I dao sam tu izjavu i posle... A kod tebe u kući? Šta? Je se osjećalo? Kako da nije imalo je miris, znaš kako to... Pa kako tu noć? Mi smo, što kažu, preživljeno, zablokirali smo se. A dete? Nije on bio s nama, on si je bio kući u gradu. E, dobro je. On je bio u gradu, mi i ja i supruga smo. On tu s vremena vreme dolazi, čuvamo ga tako i to. Mislim, bilo je strašno, ja Vesiću sam lepo rekao da vi 50 godine gradite upravo, on meni kaže da voz ide 30 na sat. Ja mu kažem, nije tačno, voz ne ide ni 5. Znaš i ti da se kozi i ovce penju na vagoni, kad on ide. Kaže, nemoj to da pričaš da čuju. Kako bi rekao da ne pričam? Pa dokle da ćutim? Ne, mašinovođe, dobili smo informaciju, dobio sam da je čovek vozio sporo. Da, i ne, oni stvarno, mislim, ne mogu da krivim usta sad. Ja vidim svaki dan kako se kreću. Međutim, od pruge nema ništa. Bio sam i prisutan gore kad su oni 5 vagona izvrnuli. To je miro i samo, op, vidiš ih dole u livadu. A ove mašinovođe, si vidio, neka žena iz Staničenja ih odvezla. E, ne znam, to nisam. Ja znam da je samo lokomotiva radila 2 dana. Jeste, sutra da sam ja ujutru u 9 bio tu, ona je radila i dalje. Jeste, radila. Dobro. Ja sam... Ja ti želim da... I svaki dan sam kontrolisao od brdo. Međutim, i kad su istakali amonijak, isto smo dobili. Mi smo se preselili, ja sam otišao kod sestri u Belu Palanku. Da ne pravim problema, znaš, dolaze ovi iz... A oni su naredili da... Da se evakuišem. Cijelo ovo naše. Bio sam ja, kum, dole ovaj Vidojko, ima još tamo komšije.
I tako, i mi smo to ispoštovali što su nam rekli. Evo ga, evo, ide. Evo ga, ide. Evo, viš kako on ide projekta. Ali možda je 200 ljudi. A to je ova lokomotiva što vozi tamo se pretakaju cisterne. Da, sinoć je jedna ili dve kompozicije su prošle, znaš, polako i što sve to... Da. Sad se pretakaju... I tamo se, da vam kažem, puno se osjeća onaj amonijak. Gde? No, na stanici. Gotovo, ispraznili su cisternu. Evo, juče sam bio kod kuma da varim i gde da se osjećalo onaj miris ubija. U stanici? Da. U koje vreme? Ja mislim da je bilo negde oko 12 sata. Mogu da ti kažem da se nikad više da se ne ponovi ova situacija i da se to nešto radi, da se obezbedi, jer ovo je bilo strašno. Katastrofa. Katastrofa.